Vreme za scenu dana uživo, bilo bi šteta da biljke krepaju. Autorski projekat Ivora Martinića u Hartefakt produkciji, predstava koja će premijerno biti izvedena na Hartefakt Pride pozorišnom festivalu 13. i 14. septembra u Hartefakt kući tokom Europrida 2022. Glumac te predstave Nedim Nezirović, naš je gost. Nedime, dobar dan i hvala vam što ste ovde. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, interesantan naziv, bilo bi šteta da biljke krepaju, a tema je nešto sasvim drugo, ne možemo da razaznamo. Jeste, ne može baš da se spoji tako lako, ali skoro da ste sve ispričali, pa vam hvala. Jel da? Da, to je autorski projekat Ivora Martinića koji režira ovu predstavu, on je i napisao dramski tekst, u predstavi igramo Mina Obradović, Marko Vasiljević i ja. Priča o ljubavi, dvoje ljudi, bez obzira što nas je troje, to je vrlo interesantno. I o raskidu jedne ljubavne veze i interesantno za ovu predstavu i to što smo negde i mi koautori ove predstave i ovog teksta, zato što kad god će se predstave igrati, u suštini će biti dve izvedbe isto veče. U prvoj izvedbi ljubavni par igraju Mina Obradović i Marko, u drugoj igramo Marko i ja, tako da treća osoba tu je u funkciji neke didaskalije, tako da meša se u radnju i nekako menja tok predstave, tako da u suštini je jedna vrlo živa stvar. Jel to znači da vi svaki put imate pravo da menjate tekst kako želite i kako se osjećate u tom trenutku? Da, tekst je nekako okvir koji nam daje slobodu da unutar toga nekako pravimo mi priču u odnosu na to kako se funkcioniše to veče dok se igra i u suštini kako nas inspiracija vodi, što je jedna jako zanimljiva situacija i jedno vrlo poželjno iskustvo glumačko, tako da... Da, to je bukvalno improvizacija pred publikom, ko se snađe, snašao se. Je li bilo neke situacije kada ste igrali predstavu da jednostavno, odnosno i kad ste radili probe, da neko nekog iznenadi sa nekom rečenicom koja je neočekivana? Naravno, pa na temeljima te improvizacije nekako i gradimo ovu predstavu. Tekst je izuzetno, naravno, dobar, nije on u potpunosti izbrisan, pa ga sad mi iznova gradimo. To je njegov autorski, Ivorov autorski tekst koji se već radi u Španiji, Argentini i u Hrvatskoj, tako da je negde prava izvedba na našem jeziku u Beogradu sad, kad je i premijera 13. septembra. Tako da nekako, na probama je jako zanimljivo, uvek je to nekako drugačije. Vidjet ćemo kako će biti uživo. E sad, moram da te pitam, s obzirom da se predstava igra na Europrideu, da li, pretpostavljam da pratiš ovo sve što se dešava oko Beograd Pridea i u ovoj predstavi rekao si da je postoji jedan par, u jednom slučaju jedan par je zapravo homoseksualni par. Kako je tebi bilo da igraš takvu predstavu i kako gledaš na ovo sve što se dešava kada pričamo o održavanju te manifestacije? Meni je ovaj tekst pre svega inspirativan iz razloga što se koristi u suštini ista priča i kod heteroseksualnog para i kod gej para iz razloga što se nekako baca akcenat na to da je ljubav ista. Mislim da tu nema puno razlike, da kad se osoba voli, ona se voli kao osoba bez obzira na rodnu ili bilo koju drugu pripadnost. A što se tiče Europride, evo ja mislim moram da kažem da je na neki način u umetničkom smislu moje prvo učestvovanje na Pride ove godine. Ja se jako radujem zato što mislim da nekako Pride i Beogradu i bilo kom drugom velikom gradu nekako vraća svetlo i vraća neku nadu da društvo može da ide u pravcu u kojem bi trebalo da ide savremeno društvo i mislim da Beograd zaista zaslužuje da ponese epitet metropole kako bi to i trebalo da bude. Međutim, očigledno da svake godine oko tog Pride-a nastane neka hajka jer ljudi misle da su porodične vrednosti da se time ugrožavaju, a mislim da postoje neki drugi problemi koji bi moralo da se reše, a to je stopa porodičnog nasilja koja, nažalost, nije u nekom opadanju iz godine u godinu i tako da mislim da postoje neki problemi kojima bi mi zapravo trebalo da se bavimo i u suštini bi trebalo da pustimo ljude da se vole. Eto, upravo poruka koju si poslao znači će svima onima koji učestvuju u Belgrade Prideu i koji organizuju tu manifestaciju. E sad samo da se još vratimo na predstavu. Interesantno je koliko vidim igra se predstava u stanu, dakle u nekom skučenom prostoru. U tom smislu tako deluje. Da, jeste. To je ujedno i nova scena Hartefakta, pozorišna scena. U stvari, oni su do sad radili dosta pozorišnih produkcija. Uglavnom su se predstave igrale po beogradskim pozorištima i van Beograda. Ovo je prva njihova scena u stanu, jedan jako intiman prostor, tako da mislim da
tim prostorom dobijamo jedno novo, intimno, ambijentalno pozorište, tako da će to biti jedan jako, jako zanimljiv repertoar, jer između ostalog neće puno ljudi moći da gleda predstavu. Nekako će to biti za jedan mali broj svako veče, ali... Mali krug ljudi. Da. I sad, za kraj razgovora, moram da te pitam, osim ove predstave, ti također glumiš u Narodnom pozorištu i Beogradskom dramskom pozorištu. Sezona počinje od oktobra. Šta se očekuje od tebe? Eto, u Narodnom pozorištu od oktobra nastavljamo sa predstavom koja je izašla 30. maja, Rat i mir, na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Tolstoj posle 40 godina premijera tog komada, jedna jako velika i zanimljiva predstava. Mislim da je čeka dug život. I na maloj sceni igramo predstavu Pelikan koju je režirala Đurđa Tešić, tako da u Beogradskom dramskom Cement Beograd trebalo bi da krenem da radim novu predstavu. Dobro, ima posla. Pozorišna sezona onako u punom jeku kreće. Ima posla, to je najvažnije. Nedime, hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Puno sreće u tvom daljem radu. Hvala i vama puno.